ovo četvrta godina za redom da kompanija Fazi dodeljuje paketiće deci koja praznike provode u bolnici. Prošle godine smo u Nišu zajedno u saradnji sa Gorskom službom spasavanja i osobljem bolnice dodeljali paketiće preko prozora. Na inicijativu direktora Zorana Perišića i na inicijativu ostalih organizatora prošlogodišnje akcije. Ove godine smo akciju proširili i na 6 gradova Južne Srbije. Danas smo u Pirotu, do kraja nedelje realizujemo akcije i u Prokuplju, Kruševcu, Nišu, Aleksincu, Vranju i Leskovcu. Drago nam je da na ovaj način možemo da ulepšamo praznike Malešanima, zahvaljujući članovima Gorske službe i pre svega upravi i osoblju bolnice, uspeli smo da iznenadimo Malešane i priredimo im doživljaj. Najavljamo da ćemo da nastavimo s ovom akcijom i narednih godina i bit će nam zadovoljstvo da podržimo ovakvu inicijativu.